Premijerka Brnabić, izvolite. Hvala vam što ste pokrenuli ovu temu. Mislim da teško da ima neke važnije teme u ovom trenutku za našu zemlju i sve naše građane i slažem se sa vama, naravno. Mislim da je ovakva vrsta širenja lažnih vesti nešto što je u ovom trenutku zaista ogroman zločin. Svako ko takve lažne vesti širi i na bilo koji način pokuša da uveri građane da je bolje da se ne vakcinišu nego da se vakcinišu je indirektno ili direktno potencijalno odgovoran za nečiji život. Život te osobe koja se nije vakcinisala mogla je da bude zaštićena, a nije zaštićena. Mi u ovom trenutku kao krizni štab analiziramo broj zaraženih i broj hospitalizovanih ljudi koji su primili vakcinu, prvu dozu, revakcinu, jer realno niste zaštićeni posle prve doze. I da li ima zaraženih 3 nedelje nakon revakcine. I mi ćemo uskoro objaviti te podatke, ali ja mogu danas da vam kažem da je jasna razlika u broju zaraženih koji su nevakcinisani u odnosu na one koji su vakcinisani, pa makar i jednom dozom. A lekari, i mislim da svakako ministar Lončar to može mnogo bolje da kaže, kakva je razlika ukoliko ste primili makar jednu prvu vakcinu u stepenu ozbiljnosti koronavirusa. Imate ljude, sad to sam slušala na kriznom štabu od doktora Gorana Stevanovića, profesora Pelamiša, koji su primili prvu dozu vakcine, zarazili su se, hospitalizovani su, ali koji su zbog različitih nekih drugih oboljenja sigurno bili mrtvi da nisu primili čak i tu prvu vakcinu. I sada se bore. I bore se lekari za njih. Tako da, još jednom, molba i apel, ljudi, nije ovo vakcina, nije nešto novo. Vakcina je spasila čovečanstvo pa u koliko poslednjih vekova. Dakle, ovo je jedini, ali jedini način da pobedimo koronavirus. Jasne su brojke, mi ćemo sačekati da prođe još neko vreme, da imamo još više ljudi kojima je prošlo 3 nedelje od revakcine i pokazat ćemo jasne brojke, jasne argumente da su vakcinisani ljudi nakon 3 nedelje, nakon revakcine zaštićeni i da ćemo se mi vratiti normalnom životu. Još jednu stvar koja mi je izuzetno važna da kažem danas i vama, poštovani narodni poslanici, ali da dam jasnu poruku svim građanima koji misle da mogu da izvrdaju sistem i da mogu da dobiju potvrdu da su vakcinisani bez da su vakcinisani. Danas smo, nažalost, imali prve slučajeve, 2 slučaja na masovnom punktu za vakcinaciju na Beogradskom sajmu, gde su volonteri koji ubacuju ljude koji dolaze da se vakcinišu, ubacuju ih u sistem, ubacivali ljude koji se nisu vakcinisali da bi dobili potvrdu o vakcinaciji, da bi mogli da putuju. Ljudi, molim vas, mi danas imamo savršen informacioni sistem. Mi odmah možemo da zapazimo takve mahinacije. Danas su 2 osobe privedene od strane Ministarstva unutrašnjih poslova koje su radile kao volonteri na Beogradskom sajmu, na punktu za masovnu vakcinaciju, zato što su u dogovoru sa nekim drugim ljudima njih ubacivali u sistem kao da su vakcinisani, štampali im potvrde i o vakcini i o revakcini, da ti ljudi apsolutno nisu bili vakcinisani. Dakle, antivakseri koji su želeli potvrdu da bi mogli da putuju. To je ozbiljno krivično delo. Koliko imam informaciju, određeno je zadržavanje u 48 sati, jednoj osobi je već uzeta izjava, druga osoba je trenutno u policijskoj stanici, uzima se izjava, ali nemojte to da radite. Zaista, ovo nije ta Srbija gde su takve mahinacije moguće. Pre ovoga, pre nekih mesec dana smo videli da se vakcinišu na jednom punktu i neki stranci koji nisu bili u prioritetnim kategorijama kao stranci. Poslali smo naše bezbednosne službe, nemojte to da radite, imamo informacioni sistem, imamo jasan pregled situacije, jasan monitoring, jasnu kontrolu, molim vas nemojte to da radite ni vama, ni nama, ni tim ljudima za kojima mislite da činite neku uslugu. Usluga je da im kažete da odu i da se vakcinišu. Republika Srbija je jedna od retkih zemalja koja je nabavila dovoljno vakcina da ima kampanju masovne imunizacije, iskoristite to što možete da birate vakcine, iskoristite to što cela država i čitav državni vrh rade na ovome kao prioritetnoj stvari, nemojte da pokušavate da varate sistem, zato što će iz toga proizići ništa osim loših stvari za ove koji varaju sistem, za ove koji su zamolili ili potplatili da bi varali sistem. Verujte, mi smo danas država koja već evo 5. godinu radi na svoj digitalizaciji elektronskoj upravi, zahvaljujući tome možemo da imamo ovakve sisteme. Idite samo, vakcinišite se, zaštitite sebe, svoje porodice, to je zaista najvažnije u ovom trenutku. Hvala. Hvala, ministar Lončar, izvolite. Ja imam samo jedan apel za sve građane Srbije i želim da svi shvatite da kada mi pomenemo te antivaksere, onda su oni uspeli. To je njihov cilj. I molim vas, razumite to. Ako mogu to i mediji da razumeju. To je jedino što oni žele. Jer samo obratite pažnju na jednu stvar. Da li postoji u svetu jedan jedini dokaz za to što oni kažu? Ne, ne postoji ni jedan dokaz da vakcina škodi. Niti oni navode jedan dokaz, niti oni navode jedno ispitivanje, niti navode jedan rad. Znači, ljudi, samo razmislite da li za nešto postoje činjenice ili ne postoje. Imate 1.000.001 činjenicu za vakcinu, da spašava život, da poboljšava zdravlje, da sprečava prenošenje virusa, a za ovo što rade ti antivakseri nemate ni jednu jedinu činjenicu, ni jedan dokaz. Imajte samo to na umu, jer oni su uvek u dobiti kad god ih pomenemo i kad ističemo to. To je njihov cilj. Ja sam video, nisam sad neki stručnjak za te društvene mreže, da li je Google ili Twitter, da su oni već doneli odluku da su zabranili sve te poruke koje su tog tipa protiv vakcina i ostalo, da su zabranili da se pojavljaju na njihovim mrežama. Nisam siguran, možda je to bila neka inicijativa ili nešto, ali sam apsolutno za to da dok traje ovo nije regularno, da ako možemo, evo je tu i ministarka pravde, ne znam koliko mi to možemo, da uvedemo da takve poruke ne smeju da se emituju. I to bi bilo najbolje, jer koliko god pričamo, dajemo im na značaju, pravimo problem i onda nam treba više vremena da ga rešavamo. Ljudi, skoncentrišite se samo na činjenice i na dokaze. Dokazi su svi na strani vakcinacije, ne postoji ni jedan jedini dokaz, ne postoji da se ljudi ne vakcinišu. Imajte samo to na umu, to je sasvim dovoljno. Hvala vam. Hvala. Ministarka Popović, izvolite. Poštovani poslanici, želim samo da istaknem da je širenje lažnih vesti krivično delo Krivičnog zakonika koji je na snazi. Na nama je samo da postupamo po tom zakonu, odnosno da nadležna tužilaštva reaguju na svako širenje lažnih vesti. Nažalost, naše pozitivno zakonodavstvo nema načina da obaveže građane Srbije da se vakcinišu, što smatram da je manjak, ali u demokratskim principima je mogućnost čoveka da bira da li će ili neće biti vakcinisan, ali mi moramo biti svesni da je neophodno da se svi vakcinišemo i da utičemo kroz naše apele građanima da se vakcinišu, a da sankcionišemo sve one koji šire ove lažne vesti. U tom smislu ja ću izdati jedan poseban apel tužilaštvu da reaguje na sve ovo što se događa na društvenim mrežama, na Twitteru, pa i na svim medijima. Hvala. Hvala. Dame i gospodo narodni poslanici, pre zaključenja želim samo da vas podsjetim da sam zakazao za utorak 30. mart u 10 časova sledeću sednicu. Prva tačka dnevnog reda, Predlog zakona o izmenama Zakona o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova 2021. godine. Druga, Predlog zakona o muzejskoj delatnosti. Treća, Predlog zakona o izmenama Zakona o sudijama. Četvrta, Predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Srbije i Saveta ministara Bosne i Hercegovine o održavanju i rekonstrukciji putnih međudržavnih mostova između Srbije i Bosne i Hercegovine. Pet, Predlog odluke o proglašenju stare i retke bibliotečke građe za kulturno dobro od izuzetnog značaja. I šest, Predlog odluke o prestanku funkcije predsednika Prekršajnog suda u Negotinu, Osnovnog suda u Kruševcu i Osnovnog suda u Novom Pazaru. Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje svih tačaka dnevnog reda ove sednice i odlučivanje o njima, saglasno članu 102. Poslovnika Narodne skupštine, zaključujem četvrtu sednicu Prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine u 2021. godini. Hvala puno.